Joj, Bože dragi, imam i samo 2 marke. Da me naći još gdje 10.000 da se kupim kakvo dobro auto, breće draga. Viđaj ti onoga tamo auto strane table. Pa mogu sam ja auto ukrst, a ne kupiti. Aj, Bože dragi, usranog dana. Da mi hoće ova smjena završiti, brate, da idem ženi svojoj kući. Što ona budala radi? Magarec, šta tu radiš? Ništa, pocac, evo, prozore perem. Ti misliš da sam ja glup? Sjećam si ja tebe, ti si onaj lopov. Nisam, pocac, ja sam perač prozora. Momak, mene to ništa ne zanima, ideš sa mnom u stancu, jel ti jasno? Pocac, sačekaj samo malo. Šta je sad? Daj, molim te, pusti me, samo dajem sebi tamo kupit sok, pa ćemo onda ići policiju, žeden sam. Ej, pa hajde, a kupi me šta? Hoću, ne brini se, sačekaj ti ovdje. Hajde, čekam ti ja ovdje. Oj, on mene ziznu, on min pobježe. A viđaj onega tamo šta radi. Ne može me dan proći bez lopova, bre. A to si opet ti konju jedan. Ne provaljujem ja, pocac, gledam vrata ova fina, mislio se Vukić kupiti ista ovaka. Ti baš misliš da sam ja neki glupi policajac, sad ići u zatvor. Pa nemoj, pocac, imam kod će žene, djec, nemoj, pocac. Ne zanima me ništa, hajde ispred mene, konju jedan. Čekaj, pocac, samo ti nešto pitam. Šta je sad? Joj, pocac, brate, nešto sam gladan. Bilo mi dao da odem samo da sebi kupim tamo kifle i eto me odmah nazad. Ti misliš da sam ja glup? Pa tako smo juče ziznu. Sad ja ode u pekar. Uzeš kifli, ošiburek možda. Al, hej, obavezno, čekaj me tu.